Moraš jednu da izvojiš, Irma, ne pravi se pamet. Ti možeš tri, jel? Evo, može mi se tri. U, šta je ovo? Možem početi. Ej, aj stvarno. Aj, tiši, stvarno. Tiho! Dobar dan svima, dobar dan mestre, kako si? Ovako, ja bi prvo da zamolim Tanju Josipović da prenese moje sestri Danijeli parfemi, sapuni, vlažne maramice. Vlažne maramice i papuče 42 broj, hvala. I ako može Tanji da pošalješ farbe, crna, plava, smeđa. Ne jedi govno, ajde, pustite to. Još da me ovde, brate, skinu sa vlasti. Dobro, ja hoću da učinim našim devojkama da lepše izgledaju. Ajde, ajde, Đole. Okay. Hvala. Ajde, Đole, stvarno. Ne pomažu. Evo ovako, što se tiče zaštiti. Zaštita, zaštite, zaštite. Zaštitnih ljudi prema meni. Što se tiče zaštitnih ljudi prema meni, stvarno, ja mislim da je Karić ovako prema meni baš stvarno. Nije što je danas vođa, nego što onako mislim da će me lepo onako zaštititi sa 2000 dinara. Ali neka, volim ja njega. Zaštitite od bolesti. Ovo i tako da je to. Evo ovako. Ja bi na drugo mesto da stavim Nevenu Savić. Alimpić. Što tiho, tako? Ona je za mene učinila ovde najviše u životu. Nevena, volim. Ovako, što se tiče Irme, nju bi na treće mesto da stavim. Ona je učinila što vi niko nikada nećete, niti ništa. Od kad sam ušao u zadrugu pet, Irma je učinila dosta za mene. Hvala ti, Irma, na sve. A što se tiče prvog, to je Lepi Mića. Lepi Mićo, mir Boži, Mića se rodi. On je učinio za mene ovde, što niko nije dušman. Da ovog čoveka nema, satrali biste me. Tako da, to je to. Koga si izabro, Đole? Lepi Mića, naravno. Završio je Đole mali budžet, idemo dalje. Samo da obavestim. A nemoj! Da sam svršala 10 kg. Molim vas, pošaljite mi pudere, mama, nemam pudera, nemam ništa. Sava mi, ljudi, nisu kod nas i mi vrlo. Alo, ona može to, alo. 99%, alo, ljudi. Idemo dalje. Nevena, izvoli. Molim vas, ne sedi, ajde. Dobro, teško ti, ajde. Ajmo, dobre, ajde, ljudi, da se ozbiljimo, ej. Dobar dan svim gledocima. Ovde jedino koga bi mogla da izaberem, koja je inače prema meni najviše zaštitnički nastrojen, je moj tata, ali pošto nije učesnik od ovih ljudi ovde, navešću naravno moje prijatelje. Ko ti je tata? Ko ti je tata? Sandru Rešić, MC Alex i Đoleta, oni su stvarno zaštitnički nastrojeni prema meni u svakom pogledu, ali morat ću da se vodim i da budem pristrasna kao žena. Jedina osoba ovde koja se prema meni ponašala kao prema kraljici, uvek mi pita da li imam da jedem, šta jedem i tako dalje, to je Janjuš. I smatram da je on naj... A on mi ladno da vista, kakav... Najzaštiti... Vino svista je. Ne, ali ovo je stvarno istina. Od kad sam ušla ovde, Janjuš je prema meni bio baš zaštitički nastrojen i družili smo se ta tri meseca tu i uvek je bio tu za mene. I sad, iako se više ne družimo, kao što je njegova grupa Janjuševe kraljice, ja sam kao kraljica pored Janjuša. Šteta što te nisu pozdravile. Hvala ti puno. Ajmo, sljedeći gruj, izvoli. Hvala vam puno. Kako si znao pa si prišao, e? E si znao da ću te... Pa normalno, kad je to istina. Pa nismo si zagrlili. Još od utarka od žurke sam, nismo zagrlili. Pa nije, ne bio na rođenu. Da kažem, tri osobe bile najviše i u lepim i u teškim trenucima. Tu bih naveo Sandija, Mimu i Marijanu. Neko je bio manje tu, neko više, ali neko ko je bio uvek tu za mene da me spreči od nekih loših stvari koje sam imao i na umu u nekim situacijama, ko je uvek bio tu.
Dobre, aj Grujo, pa moraš sam, brate, malo. Aj malo se izbori, brate, za reč. Ko je uvek bio tu da mogu popričati s njim, da me eto odvrati od nekih loših misli i loših dela i da me sasluša i uvek da neki dobar savjet i da bude tu uz mene, to je Santi. Bravo, bravo, Grujo. Sandi, ajde, izvoli ti sad sledećom. Da. Pa ništa, evo. Pa evo, reću ja, pa teško je tu nekog naći. Ajde, čekaj sad. Evo, sad ga ne puštaš, Grujo. A? Jebi ga, brate. Za njega sam uzao ustali. Znam, uzao si ih, stavio sam ustali. Reću ću tako, pa teško je naći tu nekoga ko bi baš bio ti zaštiten uz tebe. Pogotovo kad sami sebi nisu zaštita. Zaštićeni. Kad vidiš ovako kako nesrećno prolaze kroz ovu kuću, kako su iskomplikovani, kompleksovani, kako sami sebe ne mogu da zaštite, uvek su nešto gladni, nešto sami hoću to, hoću ovo. Nezadovoljni. Traže, nezadovoljni svojim životima, tako da od njih ne mogaš da očekuješ. Očekuješ to, Tako da ja svaki dan sebi pravim zaštitu tako da si kujem sam sebi štit, pogotovo da distancu pravim od tih ljudi pravim distancu, ne komuniciram previše s njima, to je najbolji lek i za stres, i za dušu, i za zdravlje. Antibiotik. Evo tu bi jedino, ako treba već navest ću tu također Nikolu Grujić Gruju, on je bio uz mene prvi dan. Kad smo se posvađali, bilo je to pola sata, opet smo nastavili normalno, tako da je on uz mene s prvog dana i to je to. Važi, Sandi, hvala. Mima, izvoli. Dobro si gledalcima. Pa ja moram da navedem Nikolu Gruju, zato što je on bio uvek uz mene i uvek je onako kada sam... Jesi te uradila crtu kod car? Dvim pokreći? Šta? Ne, ništa. Uvek je bio zaštitnički, tako za mene kada sam htjela da uradim nešto loše, uvek je bio tu da me zaštiti i eto, navešću njega, to je to. Gruju, jel? Da. Pa moram. Monika, izvoli. Zatvaraj vrata, Mima, kad uđeš, izađeš. Odmah se vraća.